moje garderobi i po okolišu možete da zaključite da sam pobegla iz grada i da sam došla na Frušku goru da vidim kako teku pripreme za 1. maj. Momci, imate li vi para za ovo planinarenje? Samo ljudi koji su u treningu mogu da dođu da ostanu 3 noći na Fruškoj gori da vuku drva žive zdravo. Tako je, tako je. I one tamo balvane ćemo isto da učemo. A ovaj dečko je moj personalni trener. Koliko kila dižete danas? Pa po 200, ja i on iz mesta. Tako da, super ste. Koliko dana ostajete? 3. Gde ćete spavati? Na zemlji. Na zemlji? Imate ćebad, jorgane, šator? Mislim da će nam neko doneti. Neko? Neko, kao nadamo se. Dole ljudi. Kaži mi, li ti voliš kampovanje? Da. Jel kampuješ svake godine s mamom i tatom? Da. Jel voliš da jedeš meso? Da. Jesi srela neku životinju danas? Ne. Nikakvu? Vevericu, medu, liju, bube, leptire, ništa? Bube jesam. Kakve bube? Pa videla sam neke crne sa tačke, neke crvene sa crnim tačkicama i neke žute sa crnim tačkicama. Znaš kako se zovu te crvene sa crnim tačkicama? Bubomare. Ne, vatrene stenice. Nisam znala to. Ja vidim da ste vi organizovani. U kombiju spavate, kampujete, stvarno? Da. Koliko ćete dana ostati? Utrak idemo. I 3 dana ovako? I svake godine ovako? Da, svake godine, ali ne samo nas dvoje. Sutra nam dolazi još njih 6. I svi ćete u istom kombi spavati? Da, može nas 13. U gradu je bolje? Da. Zato što ima internet? Pa i to isto, da. Samo zbog interneta ti nije dobra šuma? Pa i drugara, isto. Ali od malih nogu kampuješ? Da. I ne sviđate se? Pa, pre mi se sviđalo sad, malo manje, ali... Do. Sad kad si stariji i kad imaš Instagram i TikTok, sad ti se više ne sviđa? Pa, da. Šta vi to kuvate? Pas. Sulju džezvi. Čula sam da je mama vikala da bi pre cijepala drva nego čuvala sestru. Da. Je li to tačno? Da. A da li ti znaš što ste vi danas došli ovde? Šta mi proslavljamo? Mi proslavljamo Vaskrs. Vaskrs? Hoće biti roštilja nekog? Da. Znači da odem da proštem i da se vratim za jedno pola sata? Pozvani ste. Jaj, to mi kaži. Može, baci 5. Sokić, pijemo, odlično se provodi. Sokić, ne bih baš rekla, vidim ja tu i flašu nečega. Polako. Rano je još za viski. Pa za viski jeste, za votku i nije baš. Za votku nije rano, za viski jeste. Šta je za ručak? Muškarci vidim da pripremaju ručak, što je jako dobro. Piće i roštilja i svega. I piletine i, ćevapi, pljeskavice. Koji je tvoj deo posla, osim da budeš lepa? Hvala. Pa ja sam zadužena da ih čuvam sve. Znači, u dobrim su rukama. Jedina žena, tako da... Ajaj, sretno ti bilo. Uživaj. Hvala. Osećam da ćete ostati nekoliko dana. Pa, do ponedeljka je neki naš plan. Vidim, organizovani ste jako, imate krevete. Svete. Kauč, svete. Kamion, pivo, Coca-Cola, voda, rakija. Ne sme ništa da fali. Zvučni ko u diskoteci. Da, da. Sve. Devojke gde su? Kasnije dolaze, rade danas neki radni dan, kasnije dolaze, ali... Momci, dok vam ne dođu devojke, mogu ja da ostanem da popijem nešto slobodno, sa vama? Slobodno. Ja sam sebi prvomajski praznik je organizovala. Šta ćete vi, ja ne znam, ja ću se sigurno dobro provesti. Evo zašto sam ja ostala kod njih.